Da se u gimnaziji Branko Radičević u Staroj Pozovi ne stiču samo akademska znanja, već i grade životne vrednosti poput zajedništva, humanosti i empatije, potvrđuju učenici ove obrazovne institucije koji su organizovali svoj prvi uskršnji bazar. Ovaj bazar je saradnja učeničkog parlamenta naše gimnazije i verske nastave sa profesorom Aleksandrom Đurđevićem uz podršku Kancelarije za mlade opštine Stara Pazova pod vođstvom Jovane Cetine. Imali smo sponzore, lokalna preduzeća iz opštine koji su nam donirali svoje proizvode, uglavnom u vidu hrane, ali u vidu svesaka i svega što možete već i da vidite, kao i učenici što su pravili. Zaposleni u gimnaziji ističu da je podrška ovakvim inicijativama deo obrazovnog procesa koji prevazilazi čisto akademske okvire. Podsticanje učenika da se angažuju u aktivnostima koje promovišu zajedništvo ključno je za formiranje budućih građana koji će biti osvešćeni i odgovorni članovi društva. Ovo je zaista jedan veliki događaj za nas, za učenike, i mislim da je jako važno to što su se oni organizovali unutar učeničkog parlamenta. Inače, oni uvek imaju neke ideje, dosta su humani, dosta žele da pomognu. Veoma je bitno i veoma je značajno jer ovde pokazujemo zajednicu i van škole, smatrajući ovo nekom van nastavnom aktivnošću, a sve to zarad poboljšanja rada u školi i ulepšavanja našeg prostora ovde u gimnaziji. Prethodno učenici su organizovali novogodišnji bazar, a novac od prikupljenih sredstava usmerili su za kupovinu zavesa u učionicama. Oplemenjivanje školskog prostora cilj je i ovoga puta, a organizatori se nadaju da će bazari u budućnosti postati jedna lepa tradicija.